meni. No, jako ovo malo. Pa drži ga ovdje. Bravo! Ajde, Ana, ti. Ajde. Idi ga ti pridržim dole, bolje Nataša, on će se sam popnuti, bolje ga ti pridrži dole pri dnu, znaš. Idi dole, Nataša, neće tu, idi dole pridrži ga. Nataša, pusti ti njega, idi dole na kraju, skroz na kraju ga sačekaj. A sačekaj ga skroz na kraju, pusti ga tu, neka ga tu, nego skroz na kraju dole ga sačekaj. Stani dole, znaš. Dosta više tu, ima bre još nešto tu valjda. Pa ima, ali ono su samo ovdje. Dosta više. Da, dosta, ajde sad. Polako, polako, vidi. Dosta više, dosta, umori se. Ajde idemo, idemo na ljuljašku malo. Ima on ljuljašku kuću. Dobro, dosta više, znači. Dosta, i sad dosta, kaži ti njemu dosta. Vidi ga. Ajde. Vidi, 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 vidi.
Neumoran. Pa drži ga. Drži ga.